od mnogo bendova uspeće neko. U svakom slučaju, kad prođe ovaj rat i ovo sve što se sad dešava, Riblja čorba je mrtva, mrtvi su tu neki bendovi, izbiće neko. Radit će neko nešto, u svakom slučaju. Misliš da je tako. A o poziciji njihovi, evo baš Marko, ovaj, vokalni solista Rata Snejka je pričao o toj materijalnoj strani. Šta misliš o tome? E, to je već druga stvar. To će bendovi morati da se snalaze sami kroz svirke, kroz neke ljude koji će im poznajmiti lovu, uložiti lovu u to. E, sve treba naći takve ljude koji su... Jeste mi našli? Pa recimo da imamo neke ljude koji će nas finansirati, ali o tom potom kad se snimi materijal, kada se napravi selekcije svega toga. Jeste prema ploče? Pa za sada još ne. Još uvek ne. Treba tek da snime nove stvari, pa posle nove stvari opet promocije tih novih stvari, pa ćemo opet da vidimo koje stvari ispadaju, koje dolaze, koje ostaju normalno, ne možeš, svaku stvar ne prima publika, tako da ono. A reci mi kako vas prima publika? Pa, globalu, na Šincu, čak što više, mi smo bili oduševljeni s nekim matorim, ljudima koji su oduševili s nasom svirkom, nisu pozvani, nismo ih pozvali, tako da ono, čak što više, u bendu sviramo i čak i blues. Tako da su ljudi odlepili neke takve stvari, mislim, ja sam gledao dok sam svirao, kažem, odakle su se stvorili? Mislim, u kaj ste postoji blues svirka, ali to nije blues svirka, to je kopiranje stranih bendova, tako da, mislim, pevanje na engleskom i kopiranje stranih pesama. Ovo je baš naša pesma koju možda nisu dovoljno čuli u Beogradu, ali je ono. Evo, baš si u toku našeg razgovora pomenuo rap fazon i taj novi talas, relativno nov. Ja nekako na samom tom početku sam mislila da će to jako brzo proći, međutim vidim i na stranim listama i ovde kod nas, ljudi se i dalje bave rap, funky muzikom. Šta ti misliš o tome? Ne, to je dobro, mislim. Možete malo brzo. Naravno. Ne, jako je dobro, mislim, ti rap bendovi i sve to može da se uradi, čak što više ima dobri bendova, ali ništa bez gitara. Ništa bez gitara, a kako je pozadina gitara, to je hit. Da, evo imamo Who is the best je primer svakog jednog. Ok, evo reče nam Mašan da malo požurimo, zaista već je 23 časa i 20 minuta, a mi idemo na peto mesto na kom se nalazi band Park je moj. Mašan, kaže da imamo nekih tehničkih problema. Videli ste pošto je pozadina bila režija, da je totalna frka nastala u režiji. Znači, evo, neću imati prilike, jesi gledao spot? Park je moj, da. Pa, znaš šta, dobri su momci, čak što više Trta, poznat bubnjar u gradu, i nek rade. Mislim, imaju pred ispoziciji da uspu. U svakom slučaju, nek rade. E pa dobro, ja sad ne znam, moram da čujem režiju, da li je spreman ovaj film, koji, kratak filmski zapis, s kojim će se predstaviti band Rap. Znači još treba da pričam. Pa dobro, evo nas je Mašan prekinuo, mi možemo i dalje da nastavimo da pričamo. Reci mi, da li vi brinete o svom scenskom nastupu? Sve spontano, sve se radi spontano, u ovom bendu je stvarno, mislim, dosta različitih ljudi, mislim, gitarista, drugi je isto u nekom fazonu, pevač je u fazonu s 80-om, basista je u fazonu, buza, bubljar je tek u levom fazonu, a ja sam u desnom fazonu, to je taka katastrofa benda, mislim. Evo, članovi benda se ovdje smeju, da se znamo u studiju, uskoro ćete njih vidjeti. Ajde, mogli bi sad malo. A šta bi mogli, li ide spot ili ide film? Ne dobijem. Park je moj. Dobro, ajde zaista sad da pogledamo najzad ljude koji su dobili titulu kao najbolji band meseca oktobra. Ivan je bio gost, naravno Park je moj posle otklonjenih tehničkih problema. Bila to pozicija broj 1. Eto vidite kako ukus vaš i našeg urednika baš i nije isti. Šalim se. E, dobro. Naravno glasa su u pismima, šalim se ja. Ovdje je ostatak benda Reflex. Vokalni solist. Migoš. Migoš. Ćao svima. Samo basista nije tu Ivan, on trenutno bolestan malo. Pregledan. Evo baš, pričala sam sa vašim gitaristom i najstarijim članom benda, oko tvojeg scenskog nastupa, koji podsjeća... Na, neki kažu Red Hot Chili Peppers, da, Pate No More, tu je negdje, da. Samo da prokomentarišem ovaj Srbino komentar. Ja slušam Pate No More, slušam i Red Hot Chili Peppers, slušam sve živo, Metaliku, ovo, ono. Slušam i klasiku, bavim se time, svim stvarima.
samo sitni. Ovo je, mislim, a to što od uvek se, mislim, od uvek se tako ponašam, sad ja ne znam da li je to neko možda tako, šta ja znam, nemam pojma. Pa ne, znaš šta, naši ljudi, mladi ljudi su onako malo njih, to njih iritira, znaš, kada se pojavi neko poput Antonija iz Red Hot Chili Peppersa, pa kao misli, zbog toga samo inače ništa. Pa ne znam, mislim, a u stvari ti si ti. Do duše čovjek je dobio komplimente, ali sad, ja, to, i on, mislim, vjerojatno i on lep koji ja, ali... Dobro, da pitamo, evo, on je rekao... Ja sam Nikola, da. Ti si Nikola i Nikola nam je rekao, nemoj za mene ništa pitati, ja ću sam da ubacujem. Ja ću se. A ti si, izvini. Ja sam Vukase. Vukase, reci mi ti o demo poziciji demo bendova u Beogradu, šta misliš? Trba nam je rekao. Pa mislim da se pozicija u zadnje vreme dosta poboljšala, recimo, zadnjih te par godina. Nije bilo tako, šta jedna, sad ima više bendova, više se svira, šta znam, izvi se kasete, promocija. Pa više bendova, mislim da je ipak malo veći kvalitet nego pre. Mislim da je. Pa normalno, čim su se pojavili, poboljšali kvalitet, ono, digao se prosim i tako kore. Dobro, evo ište mi pravite društvo. Ja ću reći nešto veđe to. Po vezi tih, tog položaja bendova. Aha, hoćeš ti, ajde. U odnosu na jedan period, pre 5-6 godina, dosta je bolje, lakše se dolazi do svirki, do nastupa i do demo snimaka. Jeste skupo i sve to, teže se ulazi u studio, ali mnogo je bolje nego ono ranije, dok su bili malo na vlasti ili malo... Dobro, o tome nećemo. Nećemo, ovdje politiku, nećemo, ali... Nećemo, politika, ništa. A evo sad da prokomentarišemo samo bend koji se nalazi na poziciji broj 5. Parki moj. Jesu dobri? Studio je naš. Super, jel? Dobro. Evo, ljudi su se raspričali, nema veze, mi ćemo nastaviti da pričamo, a vreme nam zaista ide, već je prošlo pola sata od početka emisije. Mi idemo da pogledamo i malo bolje vi da se upoznate sa članima benda Reflex, znači mala kratka autobiografija u obliku filmskog zapisa, band Reflex. Pa da pogledamo. Ispaću se kino. Grupa Reflex nastala je pre pola godine. Do sada su imali dosta nastupa, čak su nastupali i u KST-u, a i na Mašincu. Gostovali su na TV Politici, na Radiju 202, a evo ih i sada na NTV Studiju B. Srba, ritam gitare. Niđa, bubanj. Ivan, bas gitara. Vule, solo gitara. I Migoš, vokal. Sviraju rock, metal, blues i vredno vežbaju u Kaluđerici. Rekao ja počinje i mi se smirismo ovdje svi u studiju. Kako, Jasmine, molim te, kako vam izgleda ovaj kratkovski zapis? Simpatično, postoji malo više od pola godine, postoji nekih godinu dana. E pa dobro, slavili smo godišnjicu u našoj prostoriji u Kaluđerici. Evo Nikolu bacuje samo, neću mi to kaže. Ja sam, on je glavni upacivač. Pre nego što vidimo ko je na poziciji broj 4, još jedna informacija u vezi koncerta. Sve 14. novembra, subota, 22 časa, BTS i Fade Back, koncert u Bunkeru. Eto, ja sam zamoljena da saopštim ovu informaciju, ja je saopštik, a idemo na poziciju broj 4 i to jako brzo, Ludi Don Kihot. Znam čoveka, dobar je drugi. Tako
O Refleksum. Kako su dobri? E, ko su? Evo, ja sam se... Kako vam se dopadao pozicija broj 3? Ne, savršeno! Kako je peva zgodan i... E, najbolji su je. A, majka. Znači, dopadao. Čekaj, ko su oni? Ko su oni? Band Reflex. Da, Bog da si imili ploče. Sam se vijaj. Ovog malog znam, sviraju u Maidenima. Molim? On je svirao u Maidenima. Ja, molim te, ostavi... To, te neukusne ovaj, upadice ostavi za neko drugo mesto. Ja bih zaista zadovoljila. Evo, oni su tu. Sada bi trebalo da nas u studiju pojavi naša starija koleginica Dejana Milojević i da nam priča o njenom stavu prema demo bendovima. Komentari ste sad mogli iz prve ruke da čujete. Strašan pevač. Ja ne prepričam. Strašan pevač. Kako mi zna, pozicija broj 2, John Doe. Cool, cool, ono, znaš, kaos, kaos, mislim, ono. Hajde mi gaš ti malo za vokalnog solista, s obzirom da je... Nek pusti kosu. Da, nek pusti kosu, ono, napred malo. Oći Nikola da nam kaže, oko tebe treba se... Ne, dobra mu je gitara, vidio sam da je Ibanez. U, sjedite, strašno. I opasan je onaj detalj sa onim vodbođanskim kućama. Mora da su poljoprivrednici. Da. Imaju baš. Evo, još 5 minuta do kraja emisije, ovo nedeljnog izdanja liste Demovizije NTV Studija Band. Ja ću sada, neću još uvijek odjaviti emisiju, ali ću najaviti ovo nedeljno prvo mesto, a prvo ću se zahvaliti našim večerašnjim gostima. Hvala vam. Hvala i vama što ste nas pozvali. Bićemo mi još ovde. Doći mi. Mi znamo da narod ne može bez nas. Računamo na vas, računajte vi na nas. Glasajte dobru svirku. Glasajte za njih i eto tak. A na poziciji broj 1 se nalazi čovek za koga ste mnogo pisali, dobili smo eminentan broj pisama. Radi se o čoveku koji se zove Dr. Iggy, koga ćemo najvjerojatnije imati prilike da ga vidite u sljedećoj emisiji ovde kao gosta. E dobro, idemo na poziciju broj 1, Dr. Iggy.